Posle dva ubedljiva triumfa u kratkom vremenskom periodu u Kraljevu i Kladovu, odbojkaši Vojvodine NSM imali su konačno vremena da se spreme za izazove koji su pred njima. Prvi ispit crveno-beli dočekuju maksimalno ozbiljno, sa željom da nastave uspešnu seriju i uknjiže nove bodove u susretu sa Inđijom. Očekujem jednu tešku utakmicu, baš iz ovih razloga što sam govorio, znači da smo malo pojačali rad, da smo morali da neke stvari naradimo koje nismo imali puno vremena u proteklom periodu. Očekujem sigurno još jednu dobru igru, nastavak kontinuiteta dobrih igara i očekujem pobjedu petak. Imaju dobar sastav, pogotovo s krajeva, kompletni su, tako da ovo sigurno će napasti od početka, ali mislim da mi moramo da idemo 3 boda. Trenutno smo u trenažnom procesu, tako da, ali mislim da to ne bi trebalo da bude problem. Mi imamo cilj, tako da očekujem pojedan rezultat i sve osim toga će biti neuspeh za nas. Novosađani su trenutno treći na tabeli i kao veliki favorit ulaze u meč sa sedmoplasiranom Inđijom. Biće to poslednja provera za izabranike trenera Kozića uoči finalnog turnira Kupa Srbije koji će se takođe odigrati u Novom Sadu narednog vikenda. Ekipa Inđije je dobra, iskusna ekipa. Ajde kaže, malo su i u nezavidnoj poziciji, grčevito se bori, ima 5-6 klubova koji, ajde kažem, još nisu osigurali opstanak i sigurno da će oni tražiti neku šansu utakmici u petak. Dobar kontinuitet, dobre igre u gostima bi trebalo nastaviti, ja poštujem i cenim ekipu Inđije. Znali su ove godine da odigraju jako dobro protiv favorita, ali verujem da Vojvodina na domaćem terenu sigurno ima tu prednost i da ćemo jedan kontinuitet dobrih igara nastaviti i da će to biti dobar uvod za kup. Utakmica Vojvodina NSM Inđije na programu je u petak od 18:30 u maloj sali Spensa.